pljuni. Odlično je. Jao, ovo smrdi na zleve noge, ovo je... Sting bug. Evo, to je ta. Kako je? Isplezite jezik. Da, cool. Malo smrdi. Ovo su bube. Bube su sada moderne. Ajde. Osjeća se. Marija, koji je ukus? Paprika, ja mrzim paprika. Mora se pojeti. Ne, baci. Barf. Šta ko to znači? Nešto za morske plodove vuče. Pa to je, ne znam. Šta je to? Nešto trulo, onako smrdi, ne znam. Onako kao neko čokolada. Kako čokolada ružna. Dobro, čekaj. Sad ponovo. Kako miriše, ne? Lepa je. Lepo. Lepa. Lepa. Lepe čarape, a?